okupljanja. A koji bi vi jezik učili, recimo? Bosanski jezik, Koji je to jezik? bošnjačku istoriju, bošnjačku književnost. Koji je to bosanski jezik? Interesuje me koji je. To je jezik ovaj što mi sad pričamo. Sad ću vam ja reći koji jezik. To je onaj jezik kad je Vuk Karadžić napisao prvi srpski rječnik, prepisao ga iz bosanskog. A ja sad pitam ovako. Ima jedno, ja sam to raspravljao recimo u Beogradu, ja sam bio gore poslanik od 1997. do NATO intervencije, tada se raspustila Skupština, bili su novi izbori. Ako bi vam uzeli jedan dio bosanski i orijentalni naziv, jer turski, vi ne bi mogli da govorite. Sinoćke te vido sone, lele zone, gde se premenjuvaš sone, lele zone. Kazuj gde samuješ more, neću ti lažem bre, koliko te iskam bre, po tvoje lektu da zimujem, bele grudi tu da letujem, po tvoje lektu da zimujem, bele grudi tu da letujem, po tvoje lektu da zimujem, bele grudi tu da letujem, po tvoje lektu da zimujem, bele grudi tu da letujem. Lele tugo sestrice, ja je vido mori, lele tugo, kaži tugo, čija je, ja si znajem lele, moja nije, po tvoje lektu da zimuje,